Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senki. Večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2014. godine u Kraljevu. Ovaj događaj je uneo veliku uznemirenost u tom gradu i ne samo u Kraljevu, nego u čitavoj regiji. A na kraju krajeva pobunili su se i mnogi lekari zbog ovog događaja i tražili su od Ministarstva zdravlja Republike Srbije da lekarima najzad pruže neku zaštitu i da lekari postanu ovlašćena službena lica, da postanu službena lica malte ne u rangu policajaca. A zašto? Zato što se baš u tom nekako periodu od 2000 i neke godine pa na vamo, pa sve do 2014. malte ne svakog meseca u nekom gradu dešavao napad na nekog lekara ili na neku medicinsku sestru. Postala je malte ne uobičajena praksa da ako ste nezadovoljni zbog nečega, uhvatite svog lekara i premlatite ga. To je prosto malte ne bilo ludilo i po meni jedan krajnji vid necivilizovanosti i varvarizma. Napadati lekare, ljude koji su dali zakletvu da će posvetiti svoj život boreći se za očuvanje tuđih života, odnosno spasavanje tuđih života od raznoraznih bolesti i koji su bili malte ne 24 sata uvek spremni da pomognu. To je van svake pameti. I večeras ćemo obraditi ovu priču koja je zaista potresna, jer ovo ubistvo nije izvršio neki kriminalac, nego čovek kome je upravo žrtva spasila život. A kako se to desilo i o čemu se zapravo radi? U policijskom saopštenju se navodi kako se sumnja da je BM, rođen 1938. godine iz Kraljeva, hicima iz pištolja ranio kraljevačkog hirurga Slobodana Lukića, rođenog 1948. godine. On je, nažalost, tamo na licu mesta bio teško povređen i tamo na licu mesta nije dao znake života. Sve što smo dalje činili, a sve je to bilo u jako kratkom roku, bilo je bezuspešno. Nažalost, svi ovdje smo njegovi đaci, ali nismo mogli da vam pomognemo. To nije bilo spasa. Glavna ličnost o kojoj ćemo večeras pričati je Slobodan Lukić, zvani Dane. To je lekar koji je završio davnih godina medicinu u Beogradu, a kasnije je dobio raspored rada u Kraljevu i ceo svoj život je posvetio medicini i radu u zdravstvenom centru koji se zove Studenica u Kraljevu. Inače, ovaj lekar je kasnije specijalizirao hirurgiju i postao je načelnik opšte hirurgije u Kraljevu. On se oženio, kako to obično biva, jednom mladom lekarkom i sa njom je zasnovao porodicu. Dobili su i 2 sina. Kasnije, jedan od dvojice sinova, znači stariji, postaje takođe lekar i nastavio je svoj rad i svoju specijalizaciju u Beogradu, tamo gde je i završio fakultet i oženio se i dobio je i porodicu. A mlađi sin je završio elektrotehnički fakultet, on je elektroinženjer. I šta se sada dešava sa Danetom i sa njegovom porodicom? Znači, u Kraljevu ostaje da živi i on i njegova supruga sve do penzije, a kako su kasnije planirali, kada se penzionišu, preći će kod dece za Beograd. I te 2013. godine Slobodan Dane Lukić dobio je pravo za penziju. Međutim, tog septembra meseca, kada je trebao da ode u penziju, njega je kolegijum lekara iz bolnice Studenica, gde je radio posebno sa hirurškog odeljenja, zamolio da ostane još godinu dana, kako bi i dalje nastavio obučavanje kolega, jer pre svega Slobodan Dane Lukić je bio vrhunski hirurg koji je operisao preko 10.000 ljudi iz Kraljeva i okoline. On je bio hirurg opšte hirurgije i načelnik tog odeljenja opšte hirurgije. I Dane je to prihvatio.
rekao je dobro, drage kolege, ako vi smatrate da treba tako da bude, bit će. Posavetao se i sa svojom suprugom i ona kaže, Dane, za godinu dana odlazim i ja u penziju, budi još godinu dana u službi, a posle toga idemo kod dece za Beograd. Dolazit ćemo u Kraljevo samo u toku leta da onako obiđemo drage ljude, da obiđemo rođake i to je bio plan. Međutim, šta se dešava dalje? Dane je još ranije, dok je radio, dok je bio mlađi, imao neku svoju posebnu viziju za Kraljevo i za celu okolinu. Hteo je da napravi priču da se u tom gradu otvori vaterpolo klub. I on je bio glavni inicijator otvaranja vaterpolo kluba i preko svojih prijatelja iz Beograda je izdejstvovao finansiranje olimpijskog bazena gde je vaterpolo klub trenirao i gde je igrao svoje utakmice. Maštao je jednog dana da Kraljevo postane veliki centar vaterpola, jer je pre svega Slobodan obožavao, pored hirurgije, i vaterpolo. I takođe se zalagao da sve predškolske ustanove iz Kraljeva imaju i školu plivanja u toku leta na ovom olimpijskom bazenu. Govorio je da je njegov cilj da sva deca iz Kraljeva do polaska u školu postanu i plivači. I to je bilo baš onako super, svi su ga znali po tome, ovog čoveka su prosto svi obožavali u Kraljevu. I Dane, kada je napunio 65 godina, rekao je, osjećam se još uvek mladim, da mogu da radim u bolnici, međutim, ipak onaj ko je predvideo penziju nije pogrešio. Kad čovek napuni 65 godina, treba da se povuče i da ostanu mlađi. A nadam se da je iza mene ostao veliki broj vrhunskih hirurga koje sam na kraju krajeva i ja obučavao. Neki su došli kao već izgrađeni hirurzi iz drugih centara kao što je Niš ili Beograd i ubeđen sam da moj odlazak u penziju neće ugroziti rad u zdravstvenom centru Studenica i posebno sam siguran da moje odeljenje opšte hirurgije neće ni primetiti moj odlazak u penziju. Tako je Dane govorio, više da bi nekako utešio i samog sebe što eto ipak dolazi to vreme kada treba da ode, a nekako je hteo da uteši i svoje kolege sa posla. Jer oni su ga ubeđivali da iskoristi zakonski onaj maksimum rada do 70. godine. Čak su mu neki hirurzi savetovali, Dane, ostani ti da radiš do 70. Ne moraš, ako već osjećaš da te ruka ne služi kao nekada, ne moraš ti da radiš operacije, ali budi prisutan dok ih radimo mi. Eto, toliko su hirurzi iz ove ustanove imali poverenje u svog načelnika, što smatram normalnim. Dane je rekao o tom potom, vidjet ćemo, evo, unuče ima 3 meseca, jedva čekam da se ovo vreme prolepša još malo, sada je evo proleće i da ga šetam ovde parkom i onda ću sa vama da razgovaram, da kada imate neki kolegijum da budem prisutan, jer na kraju krajeva pokušat ću da ubedim suprugu da se ne preselimo stalno za Beograd, nego da ona i ja ostanemo ovde u Kraljevu, ako dece samo da idemo po potrebi i da oni dolaze nama. To bi bilo najidealnije. Jer jednom lekar, uvek lekar, a na kraju krajeva ja sam navikao na Kraljevo i Kraljevčani su navikli na mene. I ja ne vidim sebe u belom mantilu, u nijednoj privatnoj bolnici, recimo u Velegradu ili bilo gde, osim ovde u Kraljevu. Kada budem skinuo beli mantil ovde u Studenici, ja sam završio svoju lekarsku karijeru. Eto, tako je govorio Slobodan Dane Lukić. I godinu dana pre nego što je ovo izgovorio, on je operisao jednog od svojih 10.000 pacijenata, koga je znao iz viđenja, kome se javljao onako kao dragom komšiji, čoveka koga je sretao u kafanama
i koga je znao kao poštara. A taj čovjek se zvao Budimir Milosavljević. Budimir Milosavljević je imao 75 godina kada ga je Dane Lukić operisao. A šta se zapravo desilo? Ovaj čovjek je imao neku perforaciju žučne kese, imao je strašan problem, dovezli su ga pod velikim bolovima i Slobodan Lukić ga je operisao. To je otklonjeno. Posle 2 nedelje Budimir Milosavljević, bivši poštarski službenik koji je u penziji, on je izašao iz bolnice, otišao je svojoj kući sa otpusnom listom da je sve u redu sa njim. I tako i jeste bilo. Međutim, samo nedelju dana posle operacije, Budimir Milosavljević se, koji je inače isto iz Kraljeva, pojavljuje u bolnici sa zahtevom da ode na opštu hirurgiju kako bi razgovarao sa Slobodanom Lukićem. I portir mu je to i dozvolio. Budimir odlazi kod doktora Slobodana Lukića i počinje razgovor sa njim. Kaže: doktore, ja sam došao kod vas jer nisam zadovoljan kako ste me operisali. I sada onako doktor Lukić pa kaže: dobro, u čemu je problem, kakve simptome osjećaš i o čemu se radi? Pa kaže Budimir doktoru Lukiću: vidite doktore, ja sam zbog vas dobio rak žučne kese. I doktor Lukić je rekao: to je nemoguće, jer Budimire, ja sam vršio lično operaciju nad tobom. Ti si operaciju imao skoro, to je bilo pre 3 nedelje, pre 20 dana. Sećam se te operacije, video sam tvoje organe i nisam nigde primetio nikakve simptome kancera na bilo kom organu. Jer inače, mi kad nešto tako primetimo, mi smo dužni da to strano telo odstranimo. I budi siguran, rađeno je sve po pravilu službe. Znači, nisam bio samo prisutan ja, bile su tu prisutne i druge kolege, neko bi primetio da nešto nije u redu. A na kraju krajeva, kad budeš otišao kući, ako imaš neke probleme, naravno javi se svom lekaru opšte prakse kako bi ti dao određene upute da bi odradio, ako treba, rentgen, možda magnetnu rezonancu ili ultrazvuk ili bilo šta, to će tvoj lekar da odluči. I ako bude potreban neki hirurški zahvat, vidjet ćemo se ovde na opštoj hirurgiji. A nadam se da do toga neće doći. Budimir nije bio zadovoljan ovim razgovorom, otišao je, posle mesec dana ponovo se vraća, kod njega takođe bez uputa. Slobodan Dane Lukić je bio dobar čovek, primio ga je ponovo da razgovaraju i njemu je Budimir tražio da mu doktor Lukić izda uverenje kako ovaj ima kancer žučne kese. I ovaj mu kaže: čoveče, to je nemoguće, ja ne mogu da ti napišem takvo uverenje, na kraju krajeva šta će tebi takvo uverenje? Ti si čovek u penziji, idi odmaraj kući, kada budeš raspoložen, kao i obično, idi tamo da pecaš gde sam te i viđao na reci, uživaj, razgovaraj sa penzionerima, šetaj po parku, ne razumem u čemu je tvoj problem. Imaš na kraju krajeva i pristojnu penziju. I Budimir Milosavljević, umesto malo da se smiri, da sasluša doktora, on je bio tada malo i onako bezobrazan. Rekao je: vi lekari jednostavno ne shvatate da pravite greške i ti si mene upropastio. Sada, mislim da doktor Lukić je ovog čoveka procenio malo pogrešno. On je odmah trebao da uvidi da kada dođe neko kod vas i počne da vas savetuje kako treba da ga lečite, a vi 40 godina lekar, operisali ste 10.000 ljudi, i kada počne da vam deli savete šta treba da radite kao vrhunski lekar i kako da, koje mere preduzmete prema njemu kao prema pacijentu, osnovna stvar je što treba da vam padne na pamet da nešto nije u redu sa ovim čovekom u smislu psihe. I naravno, trebao je da ga uputi ponovo kod lekara opšte prakse, a onda da se sa istim kolegom čuje i da kaže: molim te, daj mu i uput za psihijatriju. Jer lično mislim da sa ovim čovekom nešto nije u redu. Smatram da je on
na neki način hipohondar. Sada, zašto to nije uradio dr. Lukić, ja to ne znam. On se nikome nije žalio da njega uznemirava Budimir Milosavljević. Nije se požalio pre svega svojoj supruzi koja je takođe lekar u ovoj bolnici, ali pustimo sada suprugu. Možda nju nije hteo da uznemirava. On je bio dužan da se požali pravnoj službi. A pravna služba je ta koja treba da preduzme kompletnu zaštitu lekara u ovakvim slučajevima i da određenog pacijenta uputi na određene adrese u bolnici kod kojih lekara treba da se javi, pa na kraju krajeva da zatraži možda i vanredni pregled ovog čoveka, recimo na psihijatrijskoj nekoj klinici, ako procene da nešto nije u redu sa njim. Jer pravna služba je ta koja ima komunikaciju na kraju krajeva i sa policijom grada Kraljeva. I ne samo grada Kraljeva, nego zavisi znači gde se nalazi bolnica. U ovom slučaju u pitanju je Kraljevo. Iako je došlo do bilo kakvog incidenta, pravna služba je ta koja treba da preduzme prijavljivanje bilo kakvih pretnji i uznemiravanja. Jer i sami dolasci bez uputa kod lekara su zapravo jedan teži vid uznemiravanja tog lekara. I ako to lekar ne shvati, to može na kraju krajeva da bude veoma pogubno i opasno po njega. Ili po druge pacijente ili po druge lekare. A i prema samom tom pacijentu, jer može da naudi samom sebi ili ne daj Bože recimo i članovima svoje porodice. Sada, nije mi jasno kako Budimira Milosavljevića niko nije registrovao da je on paranoični hipohondar. Sada, ja ne želim taman posao da uvredim najčuvenijeg hirurga Kraljeva, ali ako je neko vrhunski hirurg, to ne znači da je dobar i psihijatar. A ubeđen sam da je Budimiru bio potreban ne hirurg, nego psihijatar. A da bi došao do psihijatra, trebala je da ide prijava pravnoj službi, pa onda upućivanje kod lekara opšte prakse i dalji linijski rad, kako bi ja to nazvao, policijskim žargonom. Naravno, lekari možda imaju nekada previše u sebi ubeđenja da znaju sve vrste medicine, pa i psihijatriju na kraju krajeva, i možda je ovaj čovek rekao, možda on ima sada posthiruški tamo neki stres, neku traumu, možda je umislio ovo ili ono, jer svaki lekar odmah primeti čoveka koji je hipohondar. Verujem da je to primetio i dr. Lukić, ali je imao previše samilosti prema ovom čoveku. Jer moram još nešto da kažem. To će sada neko reći, ma daj, braco, nemoj da si takav, to nije baš tako. Ali verujte mi da jeste. Čovek godinama postaje sve veći i veći emotivac, a sve manji profesionalac. I nije uzaludno i nije bez veze to što je neko predvideo penziju sada sa 65 godina. Nekada je to bila penzija sa 60 godina. Znači, napunite 60 godina života, idete u obaveznu penziju. Jer se smatralo da ako dugo radite jedan određeni posao, vi postajete čovek koji godinama taj posao previše nekako rutinski da ga izvršavate i vreme vam je da odete u penziju. To je klasika i to je bilo i do 2000. godine. Kasnije je starosna granica podignuta prvo na 63 godine, a sada na 65 godina života za one poslove gde nije predviđena beneficija. Što se tiče samih lekara, s obzirom koliko rade stresne poslove, ja bi ovim ljudima ne samo dao status ovlašćenih lica, nego bi im dao i beneficirani radni staž i da odlaze maksimalno sa 55 godina u penziju. Zavisi koje poslove rade, jer nije isto biti pedijatar, hirurg ili ne znam sada već koji lekar. Ovaj čovek, pričamo o doktoru Lukiću, je znači bio duša od čoveka. Svi su ga obožavali u Kraljevu, ali smatram da je bilo krajnje vreme da se povuče i da ode u penziju. Da je ispoštovao
onaj svoj zakonski penzijski staž kada je trebao da ode, na kraju krajeva ne bi ni operisao Budimira Milosavljevića. Ne bi ni imao tog profesionalnog kontakta sa njim. To bi bio neki mlađi lekar koji bi nasledio Slobodana Lukića u tom poslu i on bi možda u ovoj situaciji drugačije postupio. Sada, da ne idemo šta bi bilo kad bi bilo, nego da kažemo ono što se zapravo i desilo. Ovaj čovek nepuni godinu dana uznemirava tim dolascima, pričamo o Budimiru Milosavljeviću, uznemirava Slobodana Lukića, doktora Lukića, i traži od njega da mu po svaku cenu izda uverenje da je on njega lošim hirurškim zahvatom unesrećio i da je zbog njega dobio kancer. Pritom, ovom čoveku su urađeni i ultrazvuk, urađen mu je i rentgen, urađeni su mu i tumor markeri i utvrđeno je da nema tragova bilo kakvog kancera. Na sreću. Znači da je on sve to uobrazio. I sada mi nije jasno, pošto su te preglede odradili i drugi lekari, nije samo doktor Lukić, kako neko od tih drugih lekara mlađih nije došao na ideju da upute Budimira Milosavljevića na psihijatrijsku kliniku radi nekog pregleda ili veštačenja. Jer možda bi se tada otkrilo da s ovim čovekom nešto nije u redu na nervnoj bazi. Odnosno, ubeđen sam da bi se sigurno ustanovilo da nešto nije u redu s ovim čovekom po tom pitanju. Međutim, on uopšte nije psihijatrijski pacijent, nema u kartoteci nigde ubeleženo da on odlazi kod psihijatra da koristi bilo kakve lekove. On je ubeđen da je on zdrav što se tiče psihijatrije, ali takođe je još ubeđeniji da ima taj kancer žučne kese i da je glavni krivac za njegov problem doktor Lukić, čovek koga obožavaju svi u Kraljevu. I šta se dešava dalje? Prošla je Nova godina, prošli su znači svi ti praznici, Budimir Milosavljević ponovo dolazi kod doktora Lukića, traži od njega to uverenje koje mu je potrebno radi tuđe nege, kako je rekao, jer ne može više da se sam stara o sebi, treba sada neko iz familije da ide stalno sa njim, zato što mu je, eto, zbog tog kancera otkazala i leva noga. U međuvremenu, ovaj čovek je ranije imao povredu leve noge i počeo je sada da nosi štaku. S obzirom da je dobio na kilaži, on sada nosi stalno štaku i onako onom štakom on malte ne preti doktoru Lukiću, nemoj sada ja ovom štakom da te zviznem po glavi pa ćeš ti znati kako treba da me lečiš. On nije hteo da prijavi ovako nešto jer nije hteo da pod stare dane prolazi kroz sudske postupke. I na kraju krajeva rekao je jednom svom kolegi, ne znam zašto sam uopšte ostao da radim još godinu dana po ugovoru, jer svi ste vi ovde sada vrhunski hirurzi, nema potrebe da ja više bilo kome ovde smetam, a oni, jao, ma daj doktore, kome vi smetate, vi ste malte ne naš učitelj u svemu, od vas smo naučili malte ne prve te hirurške zahvate. Doktor Lukić je rekao da, ali eto, dešava mi se i to da dolaze sada pojedini ljudi pod stare dane da me uznemiravaju kako su navodno zbog mene dobili rak. I naravno, tu sad ovi lekari bi mu rekli sa hirurškog odeljenja nemojte da obraćate pažnju na to, to je čovek koji je uobrazio da ima raka, u stvari on je zdrav i vi ste mu spasli život. I to što ima problem sa nogom, on treba da ide sada da operiše kuk, a ne da se sada bavi ovde smaranjem vas ili bilo kog lekara. I doktor Lukić je čak i Budimiru i predložio da ako želi da operiše kuk, da ima doktor Lukić dobru vezu na Institutu za ortopediju na Banjici. Međutim, Budimir je rekao, ma ne, nemoj ti mene sada da ubeđuješ da ja treba da ugrađujem kukove, nisam ja fudbaler, ne planiram da igram za neki fudbalski klub, meni si ti upropastio žučnu kesu i ja sam dobio kancer i platit ćeš mi to. I otišao je. I počeo je i maj mesec,
Doktor Lukić je sam sebi onako govorio u bradu, jedva čekam da dođe septembar i više ne produžavam nikakav ugovor sa bolnicom, bavit ću se samo vaterpolom i živeću od penzije. I naravno posvetit ću se i pecanju. A najviše na svetu posvetit ću se svom unuku. I šta se dešava? Te noći, 2. na 3. maj, doktor Lukić je bio dežurni lekar na opštoj hirurgiji, odnosno bio je dežurni hirurg. I noć je protekla mirno. Na sreću, ništa se nije desilo u smislu saobraćajne nesreće neke ili neke druge hitne intervencije. Doktor Lukić je radio do 8 časova ujutru, tu je predao smenu svom kolegi, a onda je, kada je izašao iz bolnice, otišao do obližnje pijace, koja se nalazi u blizini bolnice gde radi i u blizini kuće gde je živeo. Odlazi tamo do pijace, kupio je ono sve što je trebalo da kupi za kuću, zapravo što mu je rekla supruga da kupi, i krenuo je ka svom stanu da odspava, a kasnije je planirao da ode do vaterpolo kluba. I tu, ispred svoje zgrade u ulici Vojvode Stepe u centru Kraljeva, presreće ga čovek sa štakom. Bio je obučen u odelo, imao je i kravatu, nosio je kačket i naravno u levoj ruci je držao štaku uz pomoć koje se kretao. To je bio zapravo Budimir Milosavljević. Sačekao je doktora Lukića ispred njegove zgrade, prišao mu je i rekao je: dobro jutro doktore. To je bilo u 8 časova i 30 minuta ujutru. Međutim, on je to dobro jutro doktore rekao onako nekako malo sa dozom ironije, i to sa malom većom dozom ironije. I dok mu je doktor Lukić u smešak odgovorio: dobro jutro Budimire, krenuo je ka njemu, prebacio je ceger iz desne ruke u levu ruku, najverovatnije sa namerom da Budimiru pruži u znak poštovanja ruku. Međutim, šta se dešava? Umesto ruke prijateljstva kao pozdrav, Budimir džepa svog sakoa vadi pištolj koji je posjedovao skoro 40 godina i odmah puca 2 metka u grudi onako zbunjenog doktora Lukića. On je ispustio onaj ceger sa onim što je kupio, uhvatio se sa obe ruke za grudi, sa namerom maltene da pokuša da zaustavi krv, jer krv je počela odmah da šiklja, imao je belu košulju i prosto je bio onako zgranut. Nije uspeo više ništa da izgovori, pao je na kolena ispred Budimira. A Budimir, ni manje ni više, prilazi još 2 koraka i ispaljuje još 5 metaka u nesrećnog doktora Lukića. Doktor Lukić je onako izrešetan pao, a Budimir uz pomoć one štake pokušava maltene kao da trči, prelazi ulicu Vojvode Stepe, odlazi do jednog parka i u pištolju mu je ostao samo još 1 metak. Stavlja pištolj na grlo i posle tog pucnja on je onako krvav pao u parku. Ljudi su to primetili šta se sve desilo, odmah su pozvali hitnu pomoć i policiju. I policija i hitna pomoć stižu za nepunih 10 minuta. Nesrećnog doktora Lukića su odmah ubacili u auto hitne pomoći, prebacili su ga na opštu hirurgiju bolnice gde je radio maltene do pre pola sata, a drugim vozilom hitne pomoći prevezli su i Budimira Milosavljevića, jer je obilno krvario iz vrata. Na istom odeljenju rade se 2 operacije. I sada zamislite taj šok. Lekar koji je preuzeo smenu od svog dojučerašnjeg šefa, od načelnika Slobodana Lukića, radi operaciju tom istom Lukiću kome pokušava da na svaki mogući način spase život. Međutim, svi koji su radili tu operaciju bili su jako emotivni i maltene plačući su odradili tu operaciju. Vidjeli su odmah da doktoru Lukiću nema spasa
jer je imao prosrne rane kroz vitalne organe. Između ostalih i njegovo srce je bilo izrešetano jednim metkom. Tako da spas za doktora Lukića nije postojao. Ali zato su spasili Budimira Milosavljevića, dželata koji je izrešetao omiljenog lekara iz Kraljeva. On je spašen, prebačen je za klinički centar u Kragujevcu i sada ja ne znam koliko je tamo vremena proveo, ali kako su javili odmah dežurni lekari, njegov život nije ugrožen, urađena mu je tamo još jedna operacija i čekala se njegova izjava kad ozdravi, da kaže zašto je pucao u doktora Lukića i šta se desilo. Policija je uradila uviđaj, ustanovila je da je Budimir Milosavljević imao pištolj na uredno izdatu dozvolu, ali nije imao dozvolu za nošenje oružja. Ali to je sada neka druga priča. Ako vi imate dozvolu za oružje i ako rešite nekog da ubijete, ne daj Bože, vi ćete to oružje poneti iz kuće bez ikakve dozvole, jer ga posjedujete. I na kraju krajeva tako se i desilo. Budimir Milosavljević je ubio doktora Lukića, ispalivši 7 metaka u njegovo telo. Pokušao je da jednim metkom naudi i sebi, ali je preživeo zahvaljujući intervenciji lekara i u Kraljevu i naravno u Kragujevcu. I posle toga su mu odredili policijsko zadržavanje i obavezni pritvor do 30 dana. Policija po savetu sa dežurnim tužiocem Budimira Milosavljevića šalje na veštačenje u zatvorsku bolnicu u Bačvanskoj ulici u Beogradu. On je po dolasku u ovu ustanovu poslat na komisiju, veštačen je skoro 3 meseca u ovoj ustanovi. Komisija je ustanovila da Budimir Milosavljević boluje od paranoidne hipohondrije. Razlika između obične hipohondrije i paranoidne hipohondrije je ogromna. Kod obične hipohondrije čovjek ima strah da možda ima neku bolest i ima strah da ne dobije možda određenu bolest. A kada je paranoidna hipohondrija u pitanju, to je nešto strašno i malte ne se dovodi do poređenja sa samim ludilom. Tu je čovjek prosto ubeđen da boluje od neke strašne, neizlečive bolesti, ali da se neki lekarski lobi zaverio protiv njega i ne želi da mu otkrije da on ima tu bolest. I što je najgore, ubeđen je da ne žele da ga leče. I sada ta bolest postaje deo identiteta te osobe. Malte ne u onom smislu, ako nisam bolestan od te smrtonosne bolesti, onda ne postoji. I sada ono što je najstrašnije, niko, apsolutno niko, ni iz porodice, ni iz komšiluka, niti bilo ko je znao bivšeg poštarskog službenika Budimira Milosavljevića nije primetio ništa čudno kod njega. A što me jako čudi, jer da bi se dobila ova bolest, osoba pre toga mora da ima težak psihički poremećaj ili depresiju sa psihotičnim elementima ili možda neke ranije traume koje su vezane za bolest ili smrt. Paranoidna hipohondrija je jedan od najtežih oblika psihičkih bolesti. I šta su ustanovili lekari? Komisija je utvrdila da je Budimiru Milosavljeviću potreban bolnički tretman u bolnici zatvorenog tipa i on ostaje u zatvorskoj bolnici u Bačvanskoj do izlečenja, što može trajati do kraja života. Znači, Budimir Milosavljević je tamo sa ljudima koji su poznati kao treptači svemira. Njih tamo u toj bolnici zatvorenog tipa trenutno ovde u Beogradu ima 650 koji su štićenici te bolnice i koji se leče do izlečenja. I to su uglavnom tamo ljudi koji su nažalost izvršili teška ubistva ili koji su barem pokušali da izvrše neko teško ubistvo. I mnogi od njih su tamo već decenijama. Tako da se nakupio veliki broj pacijenata u toj bolnici. To je posebni KPZ u sklopu centralnog zatvora i on funkcioniše na svoj način kako funkcioniše. Imaju određene komisije
koje nekada zasedaju za određena lica na 6 meseci, za neke na 9 meseci, a za neke na godinu dana. I ako komisija proceni da je došlo do izlečenja, taj čovek je slobodan. Sada, ja ne verujem da je za Budimira Milosavljevića komisija odlučila da je on izlečen. On je imao komisiju na 9 meseci. Ne znam da li je još uvek živ, jer prošlo je 11 godina od ovog događaja. On je tada imao 74, ako je živ imao 85 godina i još uvek se leči u toj bolnici, ako je živ. Šta reći za doktora Lukića? On je posle tragične smrti na zahtev svoje porodice sahranjen u Beogradu na Novom groblju. Taj čovek je zvanično spasao preko 10.000 ljudi i ako nekada prođete Novim grobljem i pročitate ovde počiva doktor Slobodan Lukić, stavite jedan cvet na njegov grob jer on je to zaslužio. Jer je zaista bio veliki humanista, veliki čovek i pravi lekar. I toliko je javnost bila uznemirena njegovim odlaskom na ovaj način sa ovog sveta, da je i sam tadašnji ministar zdravlja Lončar. Vi vrlo dobro znate da ne prođe nedelja, a da nemamo napad na lekara. Pokrenuta inicijativa za službeno, da to budu službena lica. Lekari postoje zbog građana. I ne možemo mi da budemo na suprotnim stranama. Koliko je meni poznato, lekari još uvek nemaju taj status. Znači, mi živimo samo od nekog događaja do nekog drugog događaja koji je malo veći i strašniji, pa se ovaj prethodni zaboravi. Ali ja lično smatram da ovaj događaj ne treba zaboraviti. Jer ja, pre svega, ne zalažem se samo da neki događaji ne smeju biti zaboravljeni, nego se zalažem da zaista lekari dobiju status službenih lica, jer to su osobe koje spasavaju naše živote i živote naše dece. Takođe se zalažem da se svaka javna egzekucija, odnosno ubistvo na javnom mestu, proglasi terorističkim činom. Pa posle neka se ljudi pravdaju zašto je lice sa paranoidnom hipohondrijom posedovalo oružje na dozvolu. Takođe se zalažem da osobe koje vode kartoteku onih koji poseduju oružje iste pozivaju da svake godine donose lekarsko uverenje i da obavezno bude priloženo i lekarsko uverenje sa psihijatrije. Jer lovac koji se bavi lovom, on poseduje lovačku pušku. Da li lovački karabin, da li sačmaru ili možda obe ili više njih, ali onaj ko poseduje pištolj, on ne može da kaže kupio sam pištolj kako bi lovio zečeve. Pištolj se kupuje iz posebnih ubeđenja, da li da trenirate u nekoj streljani ili da eto u lov nosite pištolj kao slučajno ako vam zakoči puška pa vas napadne medved ili divlji vepar da se branite pištoljem, ali to je verovatnoća ravna nuli. Pištolj treba da poseduju mladi i zdravi ljudi. I ako imaju bilo kakvog psihičkog problema, isto oružje se oduzima. I naslednicima tog čoveka daje se rok od 120 dana, kako je oduvek važilo, da isto oružje otuđe prodajom ili izjavom da ne žele isto oružje da prodaju, nego neka ide na uništenje. Ako je neko na kraju krajeva kao oficir ili ratni heroj zaslužio neki pištolj da ima, onda treba da se pošalje u fabriku, odnosno u Zastavu Kragujevac, da se tamo izvrši takozvano konzerviranje cevi, odnosno blombiranje, da isto oružje ne može služiti u nikakvoj funkciji sem da bude trofej. Ako je neko toliko vezan za određeni komad oružja. Jer smatram svako ko ode u penziju, bez obzira da li je bio policajac, oficir ili poštar, ne treba da ima oružje. Šta će njemu oružje? A ovi koji su mlađi i koji smatraju da treba da ga imaju
da li za nošenje ili za držanje, treba redovno zvaničnoj policijskoj stanici na koju su prijavljeni da podnose uverenje da su psihijatrijski ispravni za posjedovanje bilo kog oružja. Ubeđen sam da jedna rigorozna kontrola svih onih koji posjeduju oružje će dati takve rezultate da će se broj ubistava smanjiti. Ako ne znamo šta da radimo, ajde da probamo i to. Ajde da probamo sve što možemo, pa će nešto dati rezultat. Sa nadom u bolje rezultate, mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senki.